U Lajkovcu je danas održana 16. sednica Skupštine na kojoj su odbornici usvojili 14 tačaka dnevnog reda, od kojih je kao najvažnije u izjavi za medije predsednik opštine Lajkovac Andrija Živković izdvojio predlog odluke o promeni statuta opštine Lajkovac u smislu osnivanja novog javnog pravobranilaštva koje je danas i zvanično počelo da radi i zastupa interese opština Lajkovac i Ljig, kao i predlog odluke o drugom rebalansu budžeta koji je formalno usvojen upravo zbog izdvajanja sredstava za novo javno pravobranilaštvo. Živković je također istakao izbor novog vršioca dužnosti direktora Lajkovačkog komunalnog preduzeća, gde je imenovan Darko Jevtić, master elektrotehnike i računarstva. To je bila i jedan od razloga što je i ova neplanirana sednica Skupštine zakazana za danas. Morali smo da radimo formalno drugi rebalans budžeta kako bi odvojili novac za novo javno pravobranilaštvo za opštine Lajkovac i Ljig, koje evo danas konačno i zvanično počinje da radi i zastupa pre svega interese opštine Lajkovac i opštine Ljig. Ono što je takođe jako bitno jeste da sedište novog pravobranilaštva biće u Lajkovcu i neće biti novih troškova koje će opština Lajkovac izdvajati, odnosno koliko smo novca izdvajali za zajedničko pravobranilaštvo za grad Valjevo, Osečinu, Lajkovac, Mionicu i Ljig, toliko izdvajamo i sada za zajedničko pravobranilaštvo za Lajkovac i Ljig. Svi ste već upoznati, to je bila tema i na prethodnim sednicama, jeste da je novi zajednički pravobranilac za nama susednu opštinu Ljig i za nas Živorad Bojičić i ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati mnogo efikasnije pravobranilaštvo nego što je to bio slučaj u ranijem periodu, odnosno godinama iza nas. Izvolite. Tako je, usled lične ostavke dosadašnjeg direktora Bojana Bogdanovića, komunalno preduzeće je danas dobilo novog VD direktora Darka Jevtića, diplomiranog elektroinženjera, čovjeka iz Donjeg Lajkovca. Ja se nadam da će on u narednom periodu uspeti da, bar ako ne sve, bar deo velikih problema koje naše komunalno preduzeće ima reši u narednom periodu. Ono što je jako bitno jeste da će komunalno preduzeće imati veoma veliku podršku opštine Lajkovac, kao što je imalo i u svim godinama iza nas. Ono što i javnost treba da zna da jeste da opština Lajkovac samom komunalnom preduzeću svake godine unazad već nekoliko godina opredeljuje oko 100 miliona dinara i sigurno da samo komunalno preduzeće ne bi moglo ni da funkcioniše da nema opštine Lajkovac. Ono što ću ja tražiti pre svega od novog direktora komunalnog preduzeća jeste da se poštuju obaveze koje komunalno preduzeće ima pre svega prema komunalnom preduzeću u Lazarevcu, da se računi za vodu redovno plaćaju, što nije bio slučaj do sada, ne samo zadnjih nekoliko godina, nego nekoliko godina unazad, što nam je stvaralo velike probleme, stvaralo velike dugove, gde smo već morali da pravimo jedan reprogram. Ono što nije dobro jeste da ćemo već u narednim danima morati da pravimo novi reprogram za dugovanja prema Lazarevcu koja su nastala od 2020. 2021. i 2022. godine zbog neplaćanja celih računa prema Lazarevačkom komunalu. Također imamo neki stari dug iz 2017. i 2018. godine, tako da ja se nadam da će novi direktor u smanjenje određenih troškova i povećanja cena određenih komunalnih usluga, ali takođe i više poslova koje će raditi za opštinu Lajkovac, moći finansijski da se izbore i da izađu na kraj sa svim tim obavezama. I ono takođe što je jako bitno jeste da komunalni Lajkovac pruža kvalitetnu komunalnu uslugu svim našim građanima. Ono što je jako dobro jeste da komunalni Lazarevac, odnosno vodovod, radi, odnosno kopa dva nova bunara u saradnji sa EPS-om i Georadom, koji će biti završeni, ja se nadam, do kraja avgusta meseca, koji će dodatno povećati kapacitete vode prema Lazarevcu i prema Lajkovcu, a samim tim će smanjiti potrebe nepričave i samim tim će i Lajkovac imati kvalitetnije vodosnabdevanje. Ono sigurno nama što je veliki problem i stvara, pogotovo u letnim mesecima, jeste za naseljeno mesto Ćelije i to takođe mora biti jedna od bitnih tema za novog direktora, kako ćemo prevazići pre svega taj problem za meštane Ćelija, da imaju kvalitetnu isporuku vodosnabdevanja,
A što tiče samog Lajkovca, vodosnabdevanje je donekle normalizovano u odnosu na godine iza nas. Naravno, u letnim mesecima zbog velike potrošnje vode dolazi do određenih restrikcija, što je normalno i za Lazarac i za Lajkovac, tako da ja mislim, izlično je da se apeluje da se voda u tim letnim mesecima racionalno koristi, pogotovo sada u ovim narednih 15-20 dana kada nas očekuje ovaj veoma vruć talas, ali nadam se da ćemo i to prevazići i sigurno pitanje vodosnabdevanja je uvek aktualno i u Lajkovcu i u Lazarevcu i nekako uvek predstavlja i prioritet i za nas i za Lazarac, ali nadam se da ćemo zajedničkim snagama u godinama koje dolaze i na kraju puštanje brane Stuborovni rešiti u budućem periodu konačno pitanje vodosnabdevanja ne samo Lazareca nego i Lajkovca nego i svih susjednih opština u okruženju. Još jedna tačka koja takođe zavređuje pažnju jeste da smo mi doneli novu odluku koja se pre svega tiče uređenja lokalnih nekategorisanih puteva gde će naši komunalni inspektori imati veoma puno posla. Ja se nadam da će to oni odraditi na valjan način jeste da uređenje obala koje stvara velike probleme, pogotovo u ovom delu godine kada su intenzivni poljoprivredni radovi, a takođe i nasipanje tih puteva, pre svega mehanizacijom EPS-a, je veoma otežano zbog zarastlih obala i rastinja, maltene je nemoguće proći. Do sada su to bile pre svega opomene za građane koji svoje obale i njive ne uređuju, a sada će to biti novčano kažnjavanje u iznosu od 10 do 50.000 dinara i ja se nadam da će pre svega ova odluka uticati dodatno da svi oni građani koji su pre svega bili nemarni održavaju svoje obale, a veliki će nam problem stvarati pre svega staračka domaćinstva koji realno i nemaju ko da im te svoje obale ili njive uradi, pa vidjet ćemo i neki način da tu potražimo pomoć našeg komunalnog preduzeća, ali se nadam da ćemo upravo ovom odlukom koliko toliko urediti pre svega te njivarske puteve koji su u određenim delovima opštine Lajkovac, pogotovo u ovom poljoprivrednom jeku godine u veoma lošem stanju.